U 1176. epizodi konji ponovo jure prikazuju. Svi se pitaju gde završavaju galopski šampioni, odgovor smo pronašli u Svilajncu, u domu porodice Jovković, gde penzionerske dane teče derbi pobednik Adrian Warning. U rubrici Rase konja predstavljamo po mnogima najstariju rasu na svetu, Ahal Tekinca. Takođe danas vlada mišljenje da je u pitanju najlepši konj planete. Vremenska mašina naše emisije vraća vas u 2005. kada je Dženej II. Za samo nedelju dana slavio i na ljubičevskim i na zobnatičkim konjičkim igrama. Ne menjajte kanal, jer konji ponovo jure.